5-0, ili jasno? Ne prozivaj, ne prozivaj. Alo, Žiko, dobar blok. Žiko, dobar blok. Blok. Ili jasno? Da probaš da dobiješ sredinu. Kreiraj odavde pogledaj ako, ako skupe ka tebi ekstra pas. Napad ovdje smo te vidi. Prekljivo da prekulošim. Thank you.
krene istim, znači u istoj liniji ne krene da napravimo prostor, da prođe između. Ne prolazite bez veze, hajde jedan na jedan malo dobrano. Hajde. Tako je, kontra napada, kode, sec, koncentrišite se, nemojte žuriti na bacanje bez veze, jebigas, koncentrišite se na mesto, da je lepo. Slušaj, igraj četiri do kraja, ali da blokada dole, neka bude jaka blokada. Ovde, na četvorci, neka bude blokada za Rašića. Rašić bude tu, ako napravi više da probije, ako ne, Filipoviću da bude uzastopna blokada. Može? Okej. Pas na Filipa.